Ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video i danas ću da vas zovem na Snapchatu. Pre sam vam ogovarala na Snapchatu kada smo radili Snapchat Q&A i danas ću da vas zovem i bukvalno se molim da mi se javite i da me ne ispalite svi, pošto prošli put sam pokušala da zovem vas par i niko se nije javio. Šmrc. E, evo, neka Anđela me zove upravo, sad ću da se javim. Halo. Jel me čuješ? Jano. Molim. Halo, Jano, da li me čuješ? Čujem te, ali čuš ti mene? Da, čujem te, jo. E, ti si prva osoba koju sam pozvala. Jeli, stvarno? Da. Da, snimaš video? Da, snimam, kako vas zovem na Snapchatu. Hoćeš da kažeš nešto? Pozdravim sve. Nešto drugo da kažem. Baš mi je drago. I meni isto, ja sam mislila da niko neće da mi se javi, pošto prošli put kada sam zvala, skoro niko nije bio na Snapchatu, ali ona, to ti si se javila. Ajoj, ja ti inače mnogo volim i obožavam da gledam tvoje videe. Stvarno. Ovako što možemo. Hvala puno, odakle si ti? Ja sam iz Podgorice, u Crnoj Gori živim. Bila sam tamo pre. Čuda, imaš meetup, na primjer, kad je ljeto pa budeš dolazila na more. Pa ako budem dolazila u Crnu Goru, ono, na more, bit će vjerovatno meetup, tako da ja ću da vam javim, ono, sve, da se upoznamo. I reci mi tada ako se budemo vidjela da smo pričala na Snapchatu, da te vidim i uživo. A samo sam htjela da pitam te, da li ćete vi, na primjer, Jana, Andreja, Marija i Ružovi, da pravite kao girls tour? Pa ne znam, mi sada nismo ništa planirale vezano za to, ali to je dobra ideja, mislim, mogli bismo nekad. Ja sam videla da to je valjda rade ona Liša i koja još beše, Nick & Gabby, da, oni su to radili po Americi. Ne znam, meni je to mnogo cool, mnogo bih voljela, ali ono vidjet ćemo, pošto mi idemo i u školu, pa koliko možemo zbog toga da, ono, odsustujemo i sve. Pozdrav za Janu Dačović i za njene gledalce. Pozdrav i za tebe. Da, imam i ja mlađeg brata, razumemo se. Meni je ovo mnogo cool, zašto ranije nisam radila. Evo sada ću da pozovem Nikolinu, ona je tu. Ćao! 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 Evo, ja upravo snimam video, tako da bit ćete u videu. Ne mogu da verujem! Kako se zovete? Mnogo te volimo! Volim i ja vas, kako se zovete? Ja sam Nikolina. Ja sam Jana. Ja sam Jovana. Baš mi je drago što smo se vidjeli, preslatke ste. Hvala. Volite da me pratite? Da! A šta najviše volite kad snimam? Kolekciju štruka. Stvarno? To ona najviše voli. Hoćeš praviti neki meetup? Pa bit će sad sljedeći nalje Balkan Tube Fest, pa ću tamo da budem. Imate nešto da kažete za video? Pa da si najbolja. Hvala puno. Ništa. Idem ja sad da pozovem još nekog pa se mi čuvamo ili se vidimo nekim drugi put. Ćao! Meni je ovo toliko zanimljivo. Ćao! Ćao! Kako se zoveš? Alga. Preslatka si, odakle si? Hvala, s Kosova. Baš mi je drago što sam se vidjela. Ništa, evo ja sada snimam video. Hoćeš da kažeš nešto možda za kameru? Hoću reći da te jako volim, jako te žele pratiti i gledati tvoje video. I jako mi uzbuđena što bi se javila. Hvala ti. Hvala tebi puno što si se javila i baš mi je drago što smo se čule. Ćao! Čujemo se, čao! Ćao! Koliko ste slatke, ja ne mogu, ja ću ovo da radim češće mnogo, meni je ovo nešto najzanimljivije što sam ikada radila na YouTube-u. Sada ću nju da pozovem. Ona mi je upravo poslala poruku pa računam da će da se javi. A možda i neće. Martina Petrović neće da mi se javi. Ćao! Ćao! Jel me vidiš? Kako se zoveš? Danica. Koliko imaš godine? Preslatka, si je bila sam u Nišu skoro. A kada će to čopiti? Pa ne znam, bila sam sa Refresh Tube kanalom pre možda 2 mjeseca, ali ne znam kada će opet da dođem. Doći ću sigurno nekad, ali ono, javit ću vam ja kada. Hoćeš nešto da kažeš za video? Pa nemam ništa sad da kažem, pošto moram da žurim spjance za neki rođendan. A dobro, lepo se provedi na rođendanu. Hvala.
Ovdje imam 1000 ljudi koji su pokušali da me pozovu. Sad ne znam koga ću ja. Napisala mi je da pozovem i sad se ne javlja. Javi se... Jano! Ćao! Upalite kameru da vas vidim. Pozdrav, kako se zove? Što pravilno rekao. Da, DIY. Da. I ja volim DIY isto. I da, i hoću biti meetup u Bosni, članice, želimo svi upaziti, imaš dosta fanova iz naših razreda. A onda snimaš video. Da. Gdje, pozme. Upazite nas. Nema na čemu, učemo se. Ćao. Ćao. Ovaj put su mi se skoro svi javili, za divno čudo. Prošli put sam zvala 3 osobe i niko mi se nije javio. Ćao! Ćao! Kako se zoveš? Mina. Mina, ali imaš što kažeš za video, pošto sada snimam? Imam, Jano, ti si najbolja na svijetu. Se ugasilo? Što se desilo? Me ti vidiš? Ili si samo ugasila kameru? Jel si tu? Ćao! Jel me čuješ? Čekaj. Kaže, čekaj i prekine slušalicu. Jel me sad vidiš? Jel me vidiš sad? Ne, a vidi, kad me zoveš, ima nešto kao da se javim i watch. Možda da pritisnem to watch? Da, idi na watch. Možete, ajde. Jel me vidiš sad? Evo, pozovi me još jedan put. Važi. Ništa, ništa. Super. Hvala ti puno što si zvala. Pomeri si, tale. To mi je mlađa sestra. Pozdrav je. Oče, evo, ne znam da ste videla, slala sam ti snapove. Vidim sada tu sliku. To je bila na Miss Party meetup, da? Što se desilo? Ja sam se prekinula, uglavnom na zidu imala moju sliku kada smo se upoznale. Izvini što sada neću moći da te pozovem zašto su mi stigle nove poruke i otišla si negde dole i ne mogu da te nađem. Ali, mnogo mi je drago što smo se čule. Ništa, evo ja snimam video sad, kako vas zovem snimam? Odakle si? Iz Hrvatske. A kako se zoveš? Lucija. Mnogo si slatka. Jel imaš možda da mi daš neku ideju što mogu sljedeće da snimam za YouTube, ono šta vadiš ti da gledaš? Kako se... Mama me zvala u sredu razgovora, morala sam da prekinem, izvini. Ćao! Ćao! Ćao, ljubija. Jesi se to ona javila? Javila sam se, ma čujete? Čujete? Čujemo te! Šta radite? Realno. Jel to gledate nešto na YouTube-u? Da. Šta gledate? Ej, ja idem stalno u akvaparku, Aranđelovac. Ovdje imaš samo puno fanova, da. Stvarno? Ja te pratim, Sandra Lazarević. Svi smo subscribe-ovani na tvoj kanal, svi te volimo. Hvala puno, volim i ja vas. Šta radiš? Ništa, ovo snimam video i sad ću da krenem kod babi i dede polako. A koji video? Snimam kako vas zovem, vi ste sad u videu, da znate. Hoćete da kažete nešto za kameru? Obavezno gledamo. A kada će da ga objaviš, mislim da... Objavit ću ga vjerojatno večeras. Obavezno gledamo. Ja bih sada toliko voljela da nastavim i da vas još zovem, ali moram da idem kod babi i dede, mama me upravo zvala, možda ste i videli. Tako da moram da krenem. Uglavnom, ukoliko želite još ovih videa, obavezno mi recite i ja ću da pravim. Zapratite me na Snapchatu Jana Dacović. Svaki put kad vas budem zvala, okačit ću sliku da vas zovem, tako da budite online kada okačim tu sliku, da bi mi se javili, da bismo pričali. I ja moram sad ugasim internet jer ovo sve stigne u roku od 1 sekunde. Volim vas puno, hvala puno što ste gledali ovaj video i mi se vidimo u sljedećem. Ćao!